Pozdrav Markovcu, ja sam Marko i danas ćemo snimao Q&A, nisam odavno odgovaram na vaše pitanje, tako da sam odlučio sad odgovaram na vaše pitanja. Ako me već ne pratite na Instagramu, zapratite me @markovyoutube. I ako se niste pretplatili na kanal, da čekate bre, odmah! Subscribe, okej, okay. Odmah, like ovaj klip. Ajmo počnemo sa pitanjima. Ko je to? Čuo sam neki zvuk u sobi. Ne bih da provjeram. Okej, nima da ništa. Znači, postavljali ste mi pitanja na Instagramu, ja sam objavio story, ako sam pitao me pitanja, vi ste postavljali pitanja, tako da hajmo da pročitamo vaše pitanje i da odgovorimo na njih. Seznuto. Inače, ako mi vidite kosu, nisam je namešto. Što je nisi namešto, Marko? Zato što mi mrzalo namestim. Okej, ajmo sad da pitanje, napokon. Možemo li da počnemo? Možemo. Vasa sin pita, koliko si visok? 184 ili 185? Nešto, između ta dva. Pita me, da li imaš devojku? Trenutno ne. Why are we still here? Just to suffer. Every night I can feel my... Sljedeće pitanje. Nikolina pita, da li imaš devojku? Već sam odgovorio na to. Žalim slučaj Nikolina, hvala ti puno na pitanju, ali nemam devojku. Why are we still here? Just to suffer. Bojan Carić pita, da li nikada planiraš da počneš Srbija tour i da obilaziš gradove i praviš skupove? Još sam ja mali youtuber za to, sudeći po subscriberima, tako da pretplatite se na kanal. Za 50k iznose majice koje će budu predobre i selovice kao God Church, tako da bit će mnogo dobre majice, verujte mi. Sada ne planiram to, ali ne znam, nekad u budućnosti najvjerovatnije ćemo to raditi i onda ću moći da delim merch, da bacam majice i da se zajebavam i bit će predobro, predobro, tako da pretplatite se na kanal i kažite nekom drugaru da se pretplati, zašto da ne? Pazite ovo, ako samo jednom drugaru kažete, ili drugarici, drugarici ili drugaru, nebitno, kažete se pretplati na kanal, sa 30.000 pređi ćemo na 60.000. Tako da, slobodno recite drugarima da se pretplate na kanal i da, hajmo sa drugim pitanjem. Dosta Marko više da se reklamiraš. Hajmo drugo pitanje. Niko Jukić pita, da li ti bolje bilo u Americi ili sada u Nišu? Znaš kako, Amerika je predobra zemlja, ali ono, nedostali su mi drugari, naravno porodica i sve to, tako da ono, sada mi je dosta zabavno ovdje tokom letnjeg grada su stalni i bit će mi ono horor kada krenem u školu, mada ono šta da se radi, škola je tu da bi se učila i morate budete vredni i marljivi i učite školu i prvo školu stavite na prvo mjesto, pa onda sve ostalo. To sam ja uradio, 5-0 for life! Imam život, okej? Obećam da imam život. Sljedeće pitanje! Vuletić pita, kada ćeš dolaziti u Novi Sad? Molim te dođi što pre. Nadam se ću doći tamo, Novi Sad je predobar grad, bio sam tamo prošle godine na International Gaming Festivalu, tačnije IGF-u. I to je bilo nešto predobro, znači fantastičan grad. Nadam se ću imati tamo priliku i da studiram film ili nešto tako, tako da ono... Za sada ne znam, ali definitivno, ako dođem, javit ću se da možemo da svi debrujemo za uko. Tako da, javljam se čim dođem. Jovan fotografe pita, kad će neki skup u Nišu? Cone mi se javio, ako ne znate za Coneta, Nemanja, Lik, Cone, kako ne znate za Coneta, pretplatite se i na njegov kanal, ostavit ću ga dobro skreš. Neću. Šalim se, ipak ću ga ostaviti, to mi je drug. Znači, on mi je poslao poruku i rekao mi, ajmo napravimo neki skup Mrko, tako da možda budemo napravili neki skup, ne znam, za sad ne znam kada, tačno i gde, ali ako budemo napravili, pratite me na Instagramu, objavit ću tamo i bit će fenomenalno, tako da idemo dalje na sljedeće pitanje. Lara Sad Zakon pita, u kojem gradu budeš kad si u Americi? Šukovala me tvoja gramatika, Lara, ali nema veze. Bio sam u Linwoodu, pored Seattla, Washington State, skroz gore, ali tamo ne znam da li ću se vratiti ikada, ali nadam se da ću se nekada vratiti u Ameriku i da ću studirati tamo, fakultetu, ako ne tamo, onda nešto ovde. Ne znam, ljudi, sljedeće pitanje. Petar pita, cilj na YouTube-u i voliš li Mionu? Sljedeće pitanje, a čekaj, stajem da odgovorim na cilj na YouTube-u. Cilj na YouTube-u mi je da zabavim vas, da ono, bude zezancija, zato što, kao što znate,
ne zarađujem ništa trenutno na YouTube-u, možda tu i tamo neko sponzorstvo, ali ne nešto specijalno, tako da verujte mi, jedni cilj mi je da zabavim vas i ono, nadam se da to čini mi da zapravo to i uspeva, da mi to uspeva i sve to, tako da ono, hvala puno što me pratite, obavezno se pretplatite ako ste već niste pretplatili na kanal i idemo dalje, Markovci su najče. Petar pita, hoćemo li snimati CSGO, pozdrav iz Crne Gore, pozdrav za Crnu Goru, pozdrav za brata mog Adnana, brat moj Adnan, Crna Gora. Da li ću snimati CSGO? Ne, neću snimati igrice na kanalu zato što ne igram igrice inače, tako da ono, sorry bro. Sljedeće pitanje, Filip pita, koliko snimaš već za YouTube i koja ti je inspiracija na YouTube-u? Prvi svoj klip na YouTube-u sam izbacio negde 2011. 12. ili 10. Nešto tako. Fazom bio sam drugi ili treći razred osnovne škole, tad sam izbacio svoj prvi klip na YouTube-u. Ono, za YouTube sam čisto znao da postoji kao platform, nisam znao da postoji to neki YouTuber i tako to. Te klipove, na te klipove ću reagovati nekada, ali ono, da, tad sam izbacio svoj prvi klip na YouTube i kom je inspiracija na YouTube-u? Neku specijalnu inspiraciju nemam, sada gledam dosta Logan Paula i ono, on me, da kažem, inspiriše da se malo oslobodim i da krenem da se derem u svojim klipovima, što do ranije i jesam radio, ali ponekad sam se ipak suzdržavao, ali sada ono, što bi se suzdržavao, znači ono, idemo samo jako te bra, Dimitrije pita, kako je bilo u Americi, jesi li našao neku curu tamo? Pozme, to jest ovo ime mi poz. Pozdrav Dimitrije, brate, za tebe. U Americi je bilo... čega sve nije bilo u Americi? Čega sve nije bilo u Americi? Samo to smijem da kažem. Idemo na sljedeće pitanje. Ignać Stefan pita, Ignać, ne znam. Šta jedeš kad si žedan? Kad sam žedan? Jedem supu! Krstić pita, jel planiraš da živiš u Americi kad završiš školovanje? Planiram tamo da završim školovanje, tamo da odem na fakultet, pokušat ću, ali ako mi to ne uspe, da, definitivno kupujem kartu u jednom smeru i bye bye Serbio, vidimo se nekad, brt moj, ali ono, Amerika, zemlja velika, ali delić, moga sela, Amerika cela. Ok, sljedeće pitanje. Johnny pita, gdje je bolje, u Srbiji ili u SAD-u? Zavisi s koje perspektive, ovdje već imam svoj život pa mi je ono dosta dobro i ovdje da tako kažem, ali tamo da sam se rodio ono, mnogo više šansi da uspete, mnogo više šansi za sve, tako da ono, iskreno više bih volio sam se tamo rodio da sam tamo odrastao nego ovdje, ali šta je tu je, borimo se za bolju budućnost. Srbija for the win, ili nešto tako, ne znam. Mihajlo Skakavac, da je Skakavac, pita, da možda biraš sa kim bi išao ponovo u Ameriku. Verovatno sa, mislim, normalno sa porodicom pre svega, ali ako misliš nekog drugara, onda sa Lukom. To bi nam bilo ono dosta dobro da imamo jednu kuću, onako da se zezamo i da dobro i sve to, to je bilo fantastično nešto, tako da možda jednog dana, ako bude jednog dana, nastavit ću s njim za YouTube i moći ćete vi to da pratite. Ne znam da li na srpskom, da li na engleskom, ali jednoga dana, pamtite moje reči, ovaj klip ću da pogledam nakon 5-6 godina i reći ću bravo mare, care, uspio si, pare, rimujemo, to je to. Sljedeće pitanje dolazi od Kristine koja pita, ko ti inspirisao da snimaš za YouTube, može pozdrav, pozdrav Kristina za tebe. Ko mi inspirisao, nemam neku specijalnu inspiraciju, pratim YouTubere stalno, tako da ono, mogu reći da od svih nešto ukradim pod znacima navoda, tačnije od svih ovo, pozivim neki stil koji ja posle pretvorim u neki svoj dodatni stil, tako da ono, da, ali inspiraciju neku specijalnu nemam, već ste mi vi najveća inspiracija, bukvalno kada mi vi napišete neki komentar, hej Marko, ja ću novi klip i tako to, ja odmah odbacim sve strane i krenemo snimam klip kao što sada to radim, tako da, Markovci for life, volim vas Markovci. Sljedeće pitanje dolazi od Mr. Mirkeca koji pita, da li ćeš pratiti skup u Novom Sadu? Kao što sam rekao, ne znam za sada ništa, ali ako budem, obavezno zapratite me na Instagramu @markova i YouTube i tamo ću objaviti sve informacije o skupovima. Najvjerojatno neće biti ove godine, ali sljedeće godine možda ćemo rokati. Možda. Znači najvjerojatnije ćemo rokati. Žestoko. Tako da ono, budite tu. Subscribe. Like, share, subscribe. Podelite sa drugarima. Recite im. Druže! Pretplati se na ovog YouTubera! On će reći, može brat, subscribe. I to je to, bukvalno, treba vam jedna sekunda, to je to. Volim smrtnici, najviše.
Siniša pita, da li je ovo kreativno pitanje? Siniša? Znaš šta? Znaš šta, Siniša? Da li je ovo kreativan odgovor? A? Sad... Obećavam da nisam jedan. Arso pita, iz kog razloga si krenuo u teretanu i može pozdrav. Pozdrav tebe, Arso. Vi što me pratite na Instagramu već znate sam krenuo u teretanu i da tamo idem već 2 nedelje. I ono, redovno sam krenuo idem u teretanu iz razloga što želim prosto da se više fizički aktiviram, da budem jač, da budem otporniji na neke stvari, tako da ono... Da, iz tog razloga čisto i zbog svog zdravlja. Krenuo sam također da trčim i da vozim biciklom više. Tako da sam dosta fizički aktivniji nego ranije. I to mi se mnogo više sviđa, imam mnogo više energije i mogu da vam udajem i da... To je bilo to ljušte liče ogleda, ako si dobro znam stavite like i pretplatite se na kanal i zafollowite me Instagramu @markovayoutube. A mi sigurno sljedećem krenu pota ljudi, osim takav kakvi jeste, a to je Markovci, carevi i pozdrav ljudi, čaos!